Gospodine Toliću, ono što ste obećali kada smo posljednji put razgovarali, 15. 16. maj, evo, ta dinamika se poštuje. Uskoro će dečije igralište biti gotovo. Da, pre svega su dobavljači naši ispoštovali svoje rokove. Rok je bio 15. i evo, 16. se to već radi. To će danas biti montirano. Radi se o iznosu para od skoro 600.000 dinara. Mi imamo još aktivnosti oko završavanja ovih klupa, dakle to ćemo ovih dana i verovatno naredne nedelje je Tigar u obavezi, Tigar AD, da nam isporuči onu njihovu zaštitnu podlogu. Radi se o toj njihovoj gumenoj podlozi od 4,5 cm i to bi nekako bio kraj, dakle tu negde naredne nedelje bi trebalo da sve bude završeno. Sada sve zavisi od Tigra, da li će oni ispoštovati rokove i da eto to upustimo u funkciju, da pustimo u funkciju da se deca igraju, da vandali to čuvaju. U ovom ambijentu zaista to izgleda lepo. Da, izgleda lepo. Jeste to drveta, to su zahtevali projektanti, ali to deluje lepo zaštićeno, deluje snažno, tako da mislim da će biti i dugotrajno ako mi neki ne pripomognemo. Ovo je u sklopu projekta uređenja kalea, je li tako? Da, to je deo za ovu godinu, ostala je ona galerija gore da se radi, šta je gore, učitovnica. Šta će biti tu? Tu je bila svojevremena učitovnica, tako će tu biti nove postavljene, nove ploče, popločavanje i klupe, da eto. Ko hoće da tu sedi i odmori, da. To je za ovu godinu, naredne godine, bar smo, kažem tako, razgovarali sa gradonačelnikom. Radit će se ograda na kanalu, uz celi kanal će se raditi ograda i radi lepšeg izgleda i radi bezbednostnih i iz više razloga, da tako kažemo. I mi ćemo trebati da ovde dovršimo još neke staze. Potrebno je da do oktobra ili kada su već rokovi da se završi kula, da mi možemo ovde da nastavimo radove i otprilike bi to bilo, eto, sve za narednu godinu, da ovo šljašti. Vi ste čovek od ideja, mi smo razgovarali. Uz sve ono što sledi u onom prvom delu, dakle, taj prvi deo treba da se gleda, tamo ide parking prostor, tu ide etno kuća, restoran, ali to je neka druga faza. To je u onom truglu van kanala. E, ajde da se okrenemo, šta je ono tamo što radi sad? Vaš ravna taj prostor? Da, to je samo sređivanje, čišćenje, verovatno. Prostora, da. Počeo sam malo pre, vi ste čovek o ideja, mi smo razgovarali i vi imate neku ideju da ova zelena površina koja je ostala prazna i koja zavisi od projektanta, naravno, ali vi imate predlog da se tu, da i to bude u sklopu ovog prostora koji može da bude najinteresantniji u gradu, koji jeste najinteresantniji u gradu. Da, to je prostor starog bazena. Tako je. Koji je mnogima ostao u sećanju i mnogi su imali primjer, da više nema i tako dalje, sad imamo drugi bazen, ovo je vreme, imamo lepši bazen, a taj prostor je ostao nesagledan od projektanata. Nerešiv. Da, mi nismo radili nikakvu sadnju, čekamo da se to sagleda s njihove strane. Naš predlog, moj, vaš i tu još nekih ljudi je da eventualno tu bude neki plato koji bi imao neku stalnu binu, da tu stalno nešto ga bude, neka muzika, neki koncerti, izložbe. Programi pirotskog leta. Da, mi imamo već zahteve za izložbu pasa, za izložbu kanarinaca, ptica, to se sad neka dešava. Tako da bi bilo dobro da tu bude jedan prostor da se on koristi, a ne ove travnate površine. Ako ste gledali, ja sam pre neki dan na portalu napisao bilo kuda komunala svud. Svako vreme, svakogodišnje doba ima neke konkretne aktivnosti vaše, ali je nekako i najlepše, najsloženije u proleću. Jeste, u pravu ste, nema lažne skromnosti, nema previše pohvala, ali proleće donosi i izazov i kreaciju. Tako jednostavno je to naš program rada, to je naša obaveza, mi radimo 10 komunalnih delatnosti, tako da je logično i normalno da nas ima svuda, normalno da se trudimo da uradimo što više i što bolje, da nivo higijene, lepote koji imamo ne spustimo na niža, da probamo da to ide i na neki veći nivo, o tome smo već više puta govorili. Tako da su naši ljudi tu, i ljudi iz zelenila, i do obeležavanja ulica, horizontalne signalizacije,
ide raspoređivanje ovih novih kontejnera, tu je još nešto pri kraju, ostalo je još desetak, ima nas jednostavno svuda. Vidio sam u Leapu, prošao sam tamo vaši rade, bio sam u Molijeru, evo, onaj korov tamo, svakim čas kako su radili. Tu smo imali stvarno jednu tešku radnu akciju, da kažem, nekih 4-5 dana, 7-8 radnika je bilo na tom terenu, koji nam nije zadat kroz program, dakle to je, eto, na poziv velikog broja građana se je to prihvatilo da to kosimo, trava je ogromna, prevelika, ali smo eto završili taj deo, imali smo malo vremena i taj potez smo sredili. Radit će se dosta na keju, evo sad gradonačelnikom smo u komunikaciji da vidimo šta za ovu godinu, šta će se raditi. Eto, to ću da vas pitam, pokazali ste mi komunikaciju sa gradonačelnikom o nekoj ideji dobre. Da, pa on ima od samog starta, da kažem, od početka je imao ideju da kej bude prelep, da se kej sredi. Jedan veliki deo keja se uradio. 95 godina. Tako je, ide tih nekih 95 godina, ide to obeležavanje. A namera je sada i želja i gradonačelnika i ja se nadam svih nas da kej produžimo od Železničkog mosta pa sve nešto naviše do kupališta s jedne strane, do uliva ovog kanala u Nišavu, da se tu sigurno zasadi ove godine drvored, a da se ove ili naredne ili neke naredne godine urade da se uradi kocka, da se potpuno taj kej, deo keja u stvari sredi, kao što je i ovaj ispod. To će sigurno koštati, ali evo, na tome se radi, pa kad ima para, verovatno će se to uraditi. Veliki je broj šetača, puno je ljudi na keju, i treba zbog njih to uraditi. Malo pre sam video jedan kamion sa novim kontejnerima. Da, mi smo imali 150 novih kontejnera, već je, kažem, možda ostalo još desetak, svi ostali su na ulicama, raspoređeni su na svojim lokacijama. Taj broj smo i povukli ovih novih kontejnera, oni će se pomerati po periferiji, da bismo na kraju došli do onih najružnijih, najstarijih, nešto će da se od toga rashoduje, nešto ćemo remontovati i namera je da u selima izvršimo zamenu, pošto je ta akcija sa selima bila onako malo brže, u jednoj godini smo ušli sa nekih 400 kontejnera, tako da ćemo tamo malo menjati kontejnera, nadam se naredne godine sa još jednom takvom količinom od 150 do 200 da ćemo i u selima imati odlične kontejnere, da kažem, i za oko i što se tiče funkcionalnosti. U ovom trenutku, na ovom mestu... Samo ovo da kažem, nešto važno je meni bar. Imamo ove nove 80 sa plastičnim poklopcima, koji se sami otvaraju i zatvaraju nagazlom na onu... To je dobro, da. ...papučicu. Strah koji tu imamo je da se ne upale kontejneri, da se ne baci pepeo, žar. Za sad su u redu, prelepo izgledaju, još nemamo ni jedno paljanje, eto, opet da zamolimo, da ne napravimo maler, ali da zamolimo ljude da ih stvarno čuju, jer su mnogo funkcionalni i mnogo su lepši od onih običnih limenih. Gospodine Toliću, kao i uvek, ovog trenutka na ovom mestu, ovom prelepom mestu, jedino mogu da vam kažem, svaka čast, Alver. Hvala vam, hvala mi što je.